Dalje izmene zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga odnose se na korišćenje dozvoljenih i nedozvoljenih minusa po tekućim računima u bankama. Nova pravila važiće od 1. januara naredne godine, a podrazumevaće promenu iznosa kamatnih stopa na godišnjem nivou. Proverili smo sa Novosađanima da li koriste dozvoljeni minus i koliko su upućeni u zakon. Jesam, upućena sam i imam svake godine odobren dozvoljeni minus, za zlo ne trebalo, ali ga ne koristim. Nisam upućena u to, inače sam penzioner, tako da prosto obraćam jako pažnju na korišćenje sredstava, znači trudim se da ne ulazim u dozvoljen minus. Čak nisam, na insistiranje naravno, uvek kada odem u banku, oni to meni najlepše predoče i predlože, ali ja sam lično, govorim o moje ime, protivnik toga. Nisam ga ništa specijalno čitala dodatno, a ne koristim gotovo nikad dozvoljene minuse, pa mi prosto nije zanimljivo. Ja sam upućena, sam ali ništa ne koristim.